Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci sa trga u centru grada. Prvi korak ka samozastupanju samohrane majke Pirota napravile su kroz projekat Udruženja žena Lavi. To je tema o kojoj u narednim minutima razgovaram sa Jelenom Marinković iz ovog udruženja. Jelena, prvi korak je neformalna grupa samohranih majki Pirota. Upravo tako, vi ste prisustvovali radionicama koje smo mi organizovali u okviru ovog projekta. Ja želim da kažem da mi privodimo kraju projekat samohrane majke do samozastupanja, ali tu nije završena priča koju smo mi započele sa samohranim majkama. Praktično ovo jeste prvi korak. Negde je bila ideja, s obzirom da već nekoliko godina unazad govorimo o ovoj kategoriji žena i pokušavamo negde da ih osnažimo, da ih povežemo, da same krenu da govore o svojim problemima, jer to je jedini način. Ono što njih muči ne može niko od nas da zna bolje od njih samih. Kroz ovaj projekat Samohrane majke do samozastupanja, koji mi realizujemo pod pokroviteljstvom Ekumenske inicijative žena iz Omiša, mi smo upravo želeli da povežemo te žene, da ih okupimo i da kroz radionice psihosocijalne koje smo organizovali, da ih negde osnažimo i podignemo njihove kompetencije da bi same bile u jednom trenutku sposobne da kreiraju, da pišu projekte, da kreiraju programe i da same te svoje probleme prenesu donosiocima odluka ili nekome koji može pomoći u rešavanju tih njihovih problema. Koliko je to važno, posebno za ovu kategoriju stanovništva koja, možemo slobodno da kažemo, jeste jedna od najosjetljivijih društvenih grupa? Jeste jedna od najosjetljivijih, a istovremeno i jedna od potpuno nevidljivih do sada kategorija. Podsećam po ko zna koji put da samohrane majke nisu zastupljene niti u jednom strateškom dokumentu, da čak mi na nivou države nemamo definiciju samohranih roditelja, da se sad sve više govori o jednoroditeljskim porodicama, što bi možda negde i bilo dobro da znamo barem da je to jedna definicija, jer različite institucije različito tumače ko je samohrani roditelj, a ko nije. Tako da prosto mora da se na neki način podigne svest javnosti o tome ko su prvo ti ljudi, imamo ih svi u našem okruženju i na koji način mi kao društvo možemo njima da pomognemo. Ali opet kažem, najvažnije je da one same budu svesne, prvenstveno govorimo o samohranim majkama zato što one čine 80% od ukupne populacije samohranih roditelja, uglavnom su znači žene te koje same brinu o svojoj deci, tako da one same najbolje znaju šta su njihovi problemi i šta njih muči. Kažete da se podigne svest, vi ste na tome radili protekla 4 meseca, koliko je trajao projekat, kroz kakve sve aktivnosti? Mi smo pre svega, znači, štampanjem evo ovog flajera, znači, zatim štampanje promotivnog materijala i najvažnije je bilo da te same žene animiramo, a isto tako i putem medija, prvenstveno putem televizije Pirot. Ja se vama zahvaljujem jer ste vi zaista naši saradnici na ovom projektu. Uspeli da negde podsetimo, još uvek nismo došli do toga da je javnost svesna koji su problemi ove kategorije, ali da negde stalno podsećamo i pozivamo ljude da sagledaju koga imaju u svom okruženju, ko su njihovi prijatelji, saradnici, da li možda imaju neku rođaku, možda neko ima ćerku, možda je neko sam u toj poziciji i da negde drugačije gledaju na ovu kategoriju stanovništva. Rekli smo na početku ovog razgovora da je ova neformalna grupa u Pirotu prvi korak, ali na nivou države se nazire još jedan korak. Mi smo upravo juče, što je jako lepo i možda negde i kao rezultat ovog projekta je sve to što smo mi dobile poziv da budemo deo radne grupe. Juče je u Beogradu formirana radna grupa za rodnu ravnopravnost i za osnaživanje žena i devojčica. To je jedan projekat Fondacije Centra za demokratiju i Divac Fondacije. Međutim, u toj radnoj grupi su, pored predstavnika civilnog sektora, predstavnici medija, predstavnici biznis sektora, ministarka za ljudska i manjinska prava Gordana Čomić, Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti, tako da je to jedno zaista ozbiljno telo i trebalo bi da se negde radi na stalnom poboljšanju i unapređivanju tih strateških dokumenata i nama je zaista čast i zadovoljstvo da učestvujemo u jednom takvom radnom telu i da negde sagledaju i šta je ovo što se na lokalu dešava i da mi možemo iz naše sredine da pružimo neke informacije koje će, nadam se, doprineti radu te grupe. E da se samo kratko još vratimo na lokal, rekli ste da i kada su bile one radionice da će neformalna grupa imati punu podršku vašeg udruženja, imali već nekih rezultata kada govorimo, eto i malo čas ste pomenuli pisanje projekata.
Već ima i na naše veliko zadovoljstvo, upravo nakon onih radionica psihosocijalnih koje smo imali i kojima ste vi prisustvovali, ta neformalna grupa samohranih majki je formirana. Mi imamo grupu od 10 žena, to su zaista vrlo zainteresovane žene sa jako dobrim ličnim kompetencijama. I negde smo već krenule u pisanje tih projekata, odnosno ono što njima sada treba, to je to neko osnaživanje. One moraju da uče, da nauče prvo taj proces kako mogu same sebi da pomognu. I evo, ono što je od juče jedna lepa informacija je da je Trag fondacija podržala, odnosno prošle su u drugi krug, nadam se da će do kraja biti pozitivan ishod tog procesa i da će ove naše samohrane majke moći da učestvuju samostalno i da samostalno vode jedan projekat, pa nadam se da ćemo kasnije, a naravno našu podršku imaju za sve što rade u buduće i da će kasnije moći da rade, kreiraju i sarađuju naravno sa nama na ovom polju. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, oformljena je neformalna grupa samohranih majki u Pirotu i to je samo prvi korak. Ova priča se nastavlja i na lokalnom, ali čuli smo malo čas i na državnom nivou kroz projekat još jedne fondacije. Oformljena je radna grupa na državnom nivou. Studio.